ovdje Leon Karpuzi kanal. Igrat ćemo Clash Royale. To je novo na mom kanalu. Druga sam arena. Da vidimo ovdje šta ima. Neće ovo ništa. Ništa. Evo ovdje imamo ovo. Neću ni to. Evo, hajde odmah da počne. Postavit ću ovog. Ne znam baš dobro da igram, ali... O, ne. Če sam ja postavio? Ajde. A vidite koliko se ovo... Nju ćemo postaviti. O, izgubit ću. Sam rekao. Tako. Najviše mrzim u igri zato što mi se volkovi dole očitavaju. Ovaj se zove doktor. Eto, izgubio. Doj! Nemam ja pojma igrat. Minus 12. Postavit ćemo njega tako. Ajde. Onda ćemo... Ajde. I sad ću. Pucaj. Tako tu. Ajde, gore nekog da postavimo. Njega ćemo postaviti. Sad ćemo ovdje srušiti. To. Ovo što ne volim kad mi ovo stavi, sad ću ja njega. Postavit ću... Ajde, povrati. Ovo još što ne znam što. Sad, ne, odmah sam mrtav. Nemojte se ljušta, ja nemam pojma igrat. Hajde ovoga. Ajde, pa što pričaš pa? Ne, vidi ovo, mrtav. Ja mrtav sam, ne treba ni gledat ništa. Oj, Bože. Ja mrtav sam, eto, gotovo. Izvinite što ne znam igrat. To sam već rekao. Njega i sad još ćemo ga
Level 5. Njih ćemo... Evo, nemam više para. Nemam ni za ovo. Izvinite zbog mojih sestara što se deru, ne znam da li čujete, ali... Ovo ćemo postaviti. Miličeva. Shit. Ti ćeš to. Stavit ćemo Dragona. Tu. Malo što se sestre deru. Srušite ga, da. Nije tu. Nije tu. Ima najjači. Postavit ćemo njeg. Sušćemo ga iz prve. Postavit ćemo njega. Još nekoga. Ćemo njega. Ćemo njega. Mislim da ćemo pobiti. Ne mislim viš. Pobijeć. Prvu. Mislim nije baš prva. I plus 30 sam vidio. Molim vas, znači izvinite zbog ovih sestara što se deru. I ništa ljudi, to je bilo to što se tiče ovog videa. Nadam se da vam se svidio. Ako jes, ostavite like, share i subscribe, a mi se vidimo u sljedećem videu. I pozdrav!